jeden godin je bilo. Evo da. Svaka televizija je dobro kad da. Pa mi smo ovde još doseljeni naš pradjeda 1878. godine. Tada još u to vreme one se obe iz Crne Gore. Tad smo naš Bele pradjeda tu došao sa pet sinova. I došao je u ime Adžinca. To se zvalo vreme Turaka Adžinca ovo zaseok. I do dan danas zove se Adžinca. E, sad, mi kao mladi naraštaj, nama to smeta da se zove ime po turskoj nekom mađiji koji je tu živeo. I tako smo se dogovarali. I sad trenutno aktualna situacija, svetska zapravo, doneli smo odluku. A mi smo malo rusofili više, znaš. I jedna smo doneli odluku, kome bi drugo nego po Putinu. Videli ste sami, na ulazu smo stavili već tamo putokaz. E sad, to još nije zvanično, ali morat ćemo podneti zahtev da legalizujemo to ime u opštini. E sad, tu je živelo u ovom selu, sada uglavnom penzionerija, bilo je tu 12 domaćinstava sa po 5-6 članova uglavnom. Tu odatle potiče malo i više i doktora, i pravnika, i junaka od ranije, prvom ratu. Tu ima i ljudi koji su zaslužni sa Kraljevom zvezdom, odlikovani obličjem, značkom i tako. Pečem rakiju, 30 godina, sa starom majkom. Braća, brat, sestra, oni su daleko. U beli svet ne mogu da dođu. Ja i ona to radimo 30 godina. Rakiju pečem. Putinovku, šljivu putinovku, krušku putinovku, jabuku putinovku. O tri vrste pečemo. Sve divlje. Kruške i jabuke. Ali kako to, evo, sad pričamo, imate mnogo rođaka po, koliko sam shvatio, Austriji, po Evropi. Jel imate imam sina u Austriju. Jel imate nekog u Rusiji? Ja ne mogu da znam da imam nekoga u Rusiji. Bez Putina. Samo njega imamo. Da. Dobra rakija. Posipajte. Bio si u Putinovo. I nema šta policija da te odbija. Ja sam bio u Putinovo, probao Putinovku, pio Putinovku. Vi ako imate nešto protiv Putinovke, gore se javite. Izvolite, gore se javite kod Putina. Gde smo bili? Kod nas Srba. Samo da ste prošli. To je...